Veliki šef danas je poslao novo pismo na adresu Bele kuće u Šimanovcima i takmičarima elite zadao novi zadatak. Oni su morali da organizuju debatu na kojoj su razgovarali da li u ljubavnim odnosima treba biti podmukao ili ne. Podeljeni su u dve grupe, a Marko Đedović je dobio ulogu moderatora koji je vodio debatu i postavljao ključna pitanja svojim cimerima. Treba biti podmukao u odnosu, ja sam bila iskrena pa sam se opekla, rekla je matora. Ne znam što sam ja u grupi podmuklih, pitala je Miona. Zar misliš da nije podmuklo to što si ostavila Stanislava, ušla u odnos sa Šan neposredno nakon toga, a onda kada je on došao ti si bila takvog stava da si davala možda lažnu nadu da ćete se pomiriti? Rekao je direktno Đedović. Ne, ja nisam davala lažnu nadu. Mislim da sam, ako to gledamo, delovala nedorečeno, rekla je Miona. U mom slučaju mislim da Janjuš stvori neki film u glavi da ga ne volim da bi se lakše odvojio od mene. Kad raskinemo, lakše mu je da kažem da ja nisam bila iskrena kako bi odvajanje od mene bilo brže. Ja sam bila iskrena 100%, rekla je Aneli.